Mumiša. Čime da vam makro spomenu? Bude? Nema. Nema. Evo mi. Portal. Ovo je full zdravo. Da. Meni je doktor rekao to. A, i soju stavio Kad unutra. me tlak upalio mi je rekao to, da. Ajmo to otvoriti u Rovinju. Mrak. To, s ovim moj, to. Jebo bi mater u Rovinju neko tako drži. U Rovinju bi jebo mater. Ne da hoće bi vikat neko, kristallizirat. Pokupi mu iz kopu vilicu. Došla. Majke mi. Snimam. I ovo je buba mi. Dobro, sad ću ja da doći ponovno. Jesmo češmo sve. Pas da ti ne zalije sa tvojim panijom. Ja volim da se pržim. Bože mi, misliš šefa, baba. A gdje ću njega gledati? Kako? Baš super. Da. Lijepo rekao Danijela malo prije, šta samo 3 tjedna smo ovdje. Znaš se, malo mi je bez veze danas nam se skoro ništa nije desilo. Pa ajde kao da pojedem nešto što nikad nisam, da začinim ovo. Da dan ne bude jednoličan. Što moć malo uzeti ja? Tak, jako da ne, pa možeš malo. Možeš malo. O! Evo Danijela ima i desert ovdje. A, ima pravi tako male komate. Da. Pita do jaja. E, to ti je sa jednim jajetom. Sad će 2 napraviti. Super. 2, slično. Ajde da stavim. Baš je super. I papričice.